Na turneju po Izraelu članovi Centra za očuvanje kulture i tradicije kreću u četvrtak, a pripreme za nastupe koje će imati u ovoj zemlji počele su pre par meseci. Za članove ansambla održano je i predavanje o Izraelu i svim njegovim znamenitostima. Predavanje je održala profesorka Lidija Vuleta. U četvrtak u 17:20 14 parova i 5 muzičara kreće put Izraela. To je, radi se o uzvratnoj poseti, jer su to ljudi koji su bili kod nas i mi smo im ukazali gostoprimstvo, oni su osetili potrebu da nas pozovu, te stoga posle 4 godine dolaze do te razmene i mi se radujemo o tome, da jednostavno upoznamo njihovu kulturu, njihov način življenja i njihovu lepotu. Predavanje o Izraelu obuhvatilo je ne samo istorijske zanimljivosti, već i sve druge praktične informacije koje treba znati kada se putuje u zemlju kao što je Izrael. U toku naše turneje u Izraelu obićemo 4 grada, imat ćemo 4 celovečernja koncerta i jedan zajednički. Od svega toga 4 dana ćemo biti u samom Jerusalimu, smešteni u hostelu, gde mislimo da ćemo stvarno videti sve lepote samog Jerusalima. Osim što će upoznati Izrael, Obrenovčani će imati mogućnost da svojim domaćinima približe kulturu srpskog naroda, upravo kroz koncertni repertoar koji pripremaju. Deo srpske kulture, odnosno sigurno je jedno da ćemo našu Šumadiju igrati, da ćemo deo Vlaških igara, Skopsku Crnu Goru i neizoboravna igra iz Obrenovca. Turneja po Izraelu trajaće do 24. maja, kada ćemo čuti prve utiske sa ovog putovanja.